15. oktobar, običaj je da ovaj se gradska toplana za zvaničan početak grejne sezone obrati svojim korisnicima pokretanje svojih postrojenja, međutim u periodu od 1. do 15. oktobra bilo je nekoliko puta pada temperature i mi smo naravno izašli u susret našim korisnicima i omogućili im tople stanove i uopšte objekte koje koriste 15. oktobar. Počeli smo grejnu sezonu, da kažem, zvanično danas. Za sada nemamo nikakvih problema, osim nekih sporadičnih slučajeva koji su, da kažem, uobičajeni za početak grejne sezone, to je ozračivanje viših spratova u nekim većim zgradama. Imamo objavljene, verovatno ste videli na svim sajtovima i u medijima, brojeve telefona na koje naši korisnici mogu da se obrate za eventualno neke probleme sa grejanjem. Da bi uopšte počeli ovu grejnu sezonu, svi znamo da je neophodan taj remont u pauzi između dve grejne sezone. Dosta se radilo, žurili smo da sve završimo na vreme. Uradili smo remont i podstanica i remont ovde u kotlarnici Senjak na sva tri kotla. Kotlovi su očišćeni. Na vreme smo pokrenuli proceduru javne nabavke za snabdevača gasom. Sve je to završeno. Obezbeđene su, što je najbitnije, finansijska sredstva za ovu grejnu sezonu, za nabavku energenta i ja stvarno ove godine ne očekujem nikakve probleme, ako ih i bude bilo, naravno toplana će kao i uvek reagovati i otkloniti sve u najkraćem mogućem roku, a sve na zadovoljstvo naših korisnika, da im cele sezone topli budu stanovi i objekti uopšte koji su priključeni na sistem daljinskog grejanja.